Skoro godinu dana je prošlo od kako je Dalila prevarila svog supruga Dejana Dragojevića. Ali ono što je čudno je to da se oni još uvek nisu razveli. Dalila je i dalje Dragojević, a ne Mujić, i mnogi se pitaju zašto je to tako. Neki su spekulisali da navodno Dalila ne želi razvod od Dejana zato što želi da ima srpsko državljanstvo, ali to naravno nije potvrđeno. Sada se Dejan Dragojević oglasio i rekao zašto nije i dalje razveden. On je rekao, nažalost, moj brak nije okončan. Konačni razvod će biti 14. februara. Pozivi su poslati nekoliko puta, niko nije dolazio, a ja želim da se razvedem, kaže Dejan Dragovića, prenosi Kurir. Došla ne došla, suđenje se okončava. Poziv smo poslali na dve adrese, a datum ročišta stoji i na oglasnoj tabli u sudu, kaže Dejan Dragojević i dodaje da što se tiče prezimena, ako se Dalila, on kaže, diči tuđim prezimenom, sigurno postoji razlog za to. Mogu i da je tužim za to prezime, ali uzdam se da će se to rešiti kada se nađe neko ko će da se sa njom oženi. Sljedeći put kad se budem ženio, uzimam ženino prezime, kaže Dejan Dragojević. S druge strane, pre nekoliko meseci Dalila je izjavila da ne želi da žuri uopšte s tim razvodom, kao i da uopšte neće da menja suprugovo prezime, tako da će se i dalje prezivati Dragojević. Neću se razvesti, možda ćemo se tužiti godinama. I prezime ću promeniti ako ja odlučim, a ne Dejan. On se ništa ne pita ni za prezime, a ni za razvod, izjavila je tada Dalila, pa dodala, mislim na Dejana, ne mogu da spavam. Poljubit ću svekrv u Biljanu i izvinit ću se za sve. Treba da me prihvati jer mislim da sam ja najbolja snajka koju je ikada imala, našalila se verovatno. Svakako je jako čudno što se njih dvoje i dalje nisu razveli, s obzirom na to šta se sve izdešavalo. A vi mi pišite u komentarima šta mislite, da li će se ovaj razvod ikada dogoditi i zašto nikako ne može da dođe do njega. Lajkujte ovaj video ako vam se dopao i subscribeujte se na Trending.